Juriš, maleni, bog. Maleni, slatki, znaš, evo je. Jesmo rekli da ćemo doći? Ha? Jesmo rekli? Šta smo rekli? Lekker ik van maar. Ai. Isso, olha, tu. Oh. Disi, mali, disi. Ko je rekao da mi nećemo doći? Ko je rekao? Look. A gdje je Edic? Isuse, kako si lijepa, daj da te vidim, mala. Da te vidim, srebrne cipelice imaš. Isuse, kako si stak. Pogled cipele, baka. Als mijn herring op, dan ja, ik dat nooit de